Idemo danas opet malo se zezamo sa fajtevima, da vidimo mi šta će da bude. Neko mi je predložio da pustim ovog Akuma Dragon Goda protiv Dodorexa, da vidimo ko će tu da pobedi, šta će tu da bude. Vidi, borba je ono, ali mislim da ipak ne može ovaj... Da ne može ni Dodorex protiv ovog Akume. Beži on, beži ovaj, ali džabe ovaj kad ga zapali. Ne, no, šanse. Da vidimo koliko je ostalo. Daj, nemoj me zezat, pa on ne gubi uopšte health. Hajde da vidimo protiv 4 komada. Da vidimo šta će sad da bude. Kakva će sad borba da bude. Da li imaju neku šansu ova 4 Dodorexa protiv Hakune Matate ili ti Akuma bossa. Ali mislim da ni oni neće imati nikakve šanse. Ovaj kida. Znači ja sam planirao da igram ovaj mod, ovaj god mod, ovaj Dragon God. Ali ja ne znam što tu ti treba da imaš da bi ti mogao uopšte nešto. Se li izgubio malo elta? Ništa. Ovo je strašno. Dosta, Akuma, dosta mi te je. Neko od vas mi je predložio da probam Titanosaura protiv Gige. Da vidimo protiv divlje Gige kako ide Titanosaur. Ovo je 50-ka divlja Giga. Znači nema Titanosaur apsolutno nikakve šanse. 50-ka Giga ga ono... Uništava ga, uništava. Apsolutno nikakve šanse nema. Sad je malo Titanosaur zabo, ali Giga boga mi nije zabola. Ona grize li grize. I dalje, Titanosaur je 5. level kao što se ispavna ovaj u divljini, tako da nisam teo ništa ono. Sad kad bi stavio Titanosaura, verovatno 50. level, onda bi bilo... Aj sad ćemo to da probamo posle ovog. Ovo je... Da, ovo nema šansu. Nikakve. Apsolutno. Baš. Mada dugo traje, treba mu dosta jer Titanosaur ima... Titanosaur leti u nebo. Titanosaur ima jako puno ovaj... Helta. Ali ne može divlja Giga ništa. Ništa. Mislim... Ne može Titanosaur protiv Gige. Hajde vidimo da li 50-ka Titanosaur ima šanse protiv 50-ke Giga, ali opet Giga ubaguje u Titanu i ovaj ne napada. Znači ništa ne radi ono, to je malo je bagavo ovo, ovako neću ići, ali 50-ka Titanosaur mogu misliti, znači samo mogu da zamislim koliko ima ovaj... Koliko ima ovog helta. Ali, evo, krvari fino. Fino krvari, tako da neće to biti tako baš strašno kao što mislimo. Da vidimo. Da vidimo. Ajde. Grizi Gritsky. Ma da. Ne može, pa ubagovalo je, ovo je... Ovo nema smisla. Ono, Titanosaur se uopšte ne bori, ono, stao je, ubagovo je i čao, ono. Znači, nije fair borba, ne može nikako, ovaj, tu ništa se ne dešava. De, malo mrdni, Titanosaur uradi nešto, brani se, onaj, prošli put se bar brani, ovaj, ti... Apsolutno ništa, ono, predal se. Ćao, kaže, Giga je jača, ode. Eno, već na nebu ih ima više komada. Ma, ništa od ove borbe. Hajde da vidimo da li Teimana Giga. Evo, ovo je 75-ica Teimana. Da li ima protiv petice, ovaj, znači vi kada Teimate 50-ku, ona bude 75-ica. I da vidimo da li ima protiv Titanosaura koji se divlji spavna petica neke šanse. Znači, nema. Apsolutno nikakve šanse. Dobro, ajde vidimo 150-ku Teimanu.
Čekaj, čekaj. Attack this target, to, da vidimo. Znači ovo je 150-ka, ovaj, kada se tema bude 225. level. Čisto da vidimo kada igrate u igrici, da li imate vi šanse kada te imate najveći level gigu 150-ku što možete naći, da li možete da se borite ovaj protiv Titanosaura. Ne. Znači nemojte da idete sad na Titanosaura, nikako. Da vidimo da li Dodorex ima šanse protiv Titanosaura. Znači Dodorex ono je level 1 i Titanosaur level 5, ono u divljini. Da vidimo kad bi se sreli šta bi to bilo. Čini mi se da Titanosaur već polako krvari. Da, a Dodorex će ga smrnđati. Maja. Znači Titanosaur je slabiji od Dodorexa. Ili? Jeste. Nema šanse, nikako. Maja. Ćao. Ćao. Buah. Da vidimo da li Divlja Giga ima šanse protiv Dodorexa. Jer Divlja Giga je ipak mnogo jače nego Tejmana. 150-ka divlja, znači odmah najveći level smo pozvali u goste, pa da vidimo, čisto da borba titana, šanse nema, ode giga, kao ništa, da, Dodorex još nije ni krvao. Borba je neizvesna, ali ne može ipak. Ćao, prošlo. Da vidimo koliko je izgubio health. Dobro. Više od pola healtha izgubio Dodorex, znači... Na 2 gige kad bi naletao, ćao, Dodorex, Dovi Jones. Ali opet, znači, ste imani, ne daj Bože. I za kraj da vidimo... Ovaj, Dodorexa protiv divljeg petice, ovaj, Titanosaura, da vidimo da li on ima šanse. Da li će možda... Ne, evo ga, već je krvav, znači ne može nikako, nema ni on šanse. Da, on kreće da beži, ono, znate njegovo kad izgubi health, onda krene da beži. A gori non stop, znači ovaj ga pali. Pali ga kao blesa. Da. To je to. Ništa ljudi, to bi bilo to ljudi za ovo, ovaj, malo zezanje, malo ovaj, boss fightevi, nisu ovo ni boss fightevi, ovo su dino fightevi. Ono, malo se zezamo, malo isprobavamo. Udarite like ako vam se ovo sviđa, pišite u komentarima šta još bi voljeli da vidite, šta bi željeli da vidite, ko protiv koga da se bori. A mi se vidimo u sljedećoj Dino Fight epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste!